Danas su naše porodice socijalno ugrožene. Imate, recimo, samačka domaćinstva, imate staračka domaćinstva na selu, imate samohrane porodice u kojima nijedan član nije zaposlen. Imate prezadužene porodice, porodice koje više ne mogu vraćati svoje kredite, da plaćaju komunalne usluge, ljudi ostali bez posla, pljačkaške privatizacije. I bez imovine, jer banke naplaćaju svoje. Tako je. I onda dolazite u situaciju da se raspadaju brakovi, da ljudi izvršavaju samoubistva, da nisu u situaciji da vrate kredite, onda im dođu privatni izvršitelji pa im oduzmu imovinu, izbace ih na ulicu da bi im naplatili neki račun za struju. Naša pozicija socijalne politike je veoma jednostavna. U Srbiji u 21. veku nikome ne sme se isključi struja, nikome ne sme se isključi voda i niko ne sme da bude gladan. To država mora da obezbedi. O svemu ostalom moramo da vidimo kako će. Ja sam mater, pa se sećam, nekad je to tako i bilo. Tako je i bilo, iz prostog razloga što su to elementarne stvari u 21. veku.